Evo, kad sam došao u Arizonu, od profesora Fernanda sam vrlo brzo naučio da šta god da se radi mora da bude objavljeno. Inače nema svrhe raditi. Tako da sam, i šta je jako dobro bilo, ja sam jako voleo da se igram u laboratoriji, da radim u laboratoriji. I interesantno mi je bilo da šta god mi je trebalo, to bih dobio. Pošto profesor Fernando je bio jako dobar da ima sponzore iz industrije, sponzore iz federalne vlade, lokalne arizonske vlade. Tako da je uvek imalo dovoljno novca za sve što nam treba u laboratoriji. Tako da ja nikada nisam imao izgovor, ne mogu to da uradim zato što nemam ovaj instrument ili neki materijal. Tako da uslovi za istraživanje su bili fantastični. I profesor Fernando me vodio tako da sam redovno objavljivao na konferencijama. Kada je došlo vreme da odbranim doktorat, ja sam već imao 5 objavljenih radova u jako dobrim žurnalima. Prvi radovi su bili o toplotno vođenim strujanjima. Znači, ako zamislite brdo, preko dana padina se zagreva, strujanje ide gore, preko noći padina se hladi, strujanje ide dole. Tako da objavio sam radove o mešanju zagađenja u gradovima koji su okruženi planinama. Znači, važno je objavljivati radove, važno je da oni imaju praktičnu svrhu i da su povezani sa privredom i potrebom. Jako je važno, mislim, šta god da radite, koliko god da je to dobro u laboratoriji, gde god, numerički, ako ne objavite, nema vrednost. Objavljivati na konferencijama je bitno, ali žurnali su još bitni. U stvari, zavisno od oblasti. U nekim oblastima konferencije su mnogo važnije od žurnala, na primjer u kompjuterskim naukama. Sve se jako brzo dešava tamo, kada treba odmah objaviti na konferencije.